Pozdrav ljudi, dobro došli u 6. lekciju JavaScript tutoriala. Danas ćemo da učimo o jednom novom tipu vrednosti, takozvanom boolean tipu. Boolean tip ima samo dve vrednosti, true ili false, odnosno tačno ili netačno. To vam može koristiti u nekom budućem programiranju kada treba da proverite da li je nešto tačno ili netačno. Evo, pa da krenemo. Napravili smo opet jedan paragraf pod ID-em rezultat. Napravili smo jednu varijablu koja ima vrednost 5, druga varijabla b koja isto ima vrednost 5, i imamo treću varijablu c koja ima vrednost 10. Pa onda kažemo u dokumentu uzmi element pod ID-em rezultat, unutar njega mi uporedi da li je a jednako sa c. E sad, ovde dolazimo do jednog novog momenta koji nisam pominjao ranije, a to je da je JavaScript jezik key sensitive, odnosno da nije isto da li pišete velikim, odnosno malim slovima. Recimo, ovo get element by ID, vidite da je početno malo slovo, pa e veliko, pa b veliko i veliko. Strogo vodite računa o tome. Takođe i ovde, inner HTML. HTML vidite da je sve velikim slovima. Ovde isto nije sve jedno da li ćete staviti jedan znak jednakosti ili dva znaka jednakosti. Dobro, ajde da vidimo kakav ćemo output dobiti, odnosno rezultat. Dobili smo false, što znači da a nije jednako sa c, a vidi se iz priloženog, a ima vrednost 5, c ima vrednost 10, a nije jednako sa c, dobili smo false. Ako ovde uporedimo a sa b, dobit ćemo rezultat true. To bi najjednostavnije po meni objašnjen data tip boolean. Pozdrav i svako dobro.